dešavaju se u garderoberu između Dejana i Dalile. A ono što sam ja htjela da vam kažem je da vas uputim zapravo na portal Pink RS i imamo dve veoma vruće vesti. Kažu, ne može više ni na ekranu da ih vidi. Nakon razgovora pomirenja Dalile i Cara, oglasila se ogorčena Maja Marinković i šta je rekla, pročitat ćete ekskluzivno na portalu Pink RS, a takođe Mina Vrbaški oplela je po odnosu Dalile i Dejana i kaže da tu nisu čista posla. Na šta je konkretno mislila, šta je to u šta Mina eventualno sumnja, možete pročitati na portalu Pink RS. Kako vama deluje cela ova priča? Meni je totalno ludilo. Na momentu sada smo gledali u garderoberu i ja komuniciram sa mojim drugarima iz publike i kažem, ali moguće da je ovo način komunikacije jednog bračnog para koji su u braku 5 godina da se rugaju jedno drugom i mi se ovo stvarno bilo. Pa definitivno nije mesto, mislim, da rešavaju svoje probleme. Da, ali dobro, tu su pred kamerama i tu se prosto se to na taj način dogodilo. Ali mislite da ima nade da se taj brak spasi? Niko ne misli da ima. Previše se toga desilo da bi... Da bi prešli. Ne znam. Ne znam ni jednu ni drugu stranu da bi sad ono konkretno mogla da kažem ko bi oprostio, ko bi zaboravio, ali mislim da se onako nešto ne zaboravlja. Mnogo se sada priča o tome šta bi mogli da budu eventualni raspad iz svih ovih situacija u zadruzi. Pa evo sada kada je Ša ušao, jeste li ispratili sinoć njegov ulazak, Tara i Ša? Nekako večito već tema, znam neke ljude koji prosto u svojim odnosima se nekako dele ko je Ša, ko je Tara. Ko bi kako reagovao da je na njihovom mestu? Ko je mekog srca? Ja nisam nešto u toku, ali mislim da Ša i Tara su u kombinaciji nekoj bili prethodno. Bili, pa da on je ostavio ženu zbog nje. A on je ostavio ženu zbog nje. Žena je se ostavila njega zato što je on blejao sa Tarom. Pa, dobra je bleja. Da, da, odlično. Mene pitate, Koštalo ga je mnogo, da, da. Meni ne deluje baš kao dobra bleja, ali dobro. Ne znam u ženu, ali mislim da nije vredno toga da ostavi ženu. Sinoć je Tara vrlo burno reagovala kada je Ša ušla i odmah je nekako krenula Džonom i u svađu. Da li mislite da bi oni mogli? Jel mislite da mogu se pomire Tara i Ša, očekivano? Pa možda, jer situacija unutra je... Čudi me, i mene, možda smo i popustili. Ipak je to zatvoren prostor, a opet njih dvoje su se pronašli već i ranije, tako da može da se očekuje. Vrlo je moguće. Vidjet ćemo šta će se tek dešavati i sa Tarom i Ša, da li će biti nekih drugih preokreta ili twistova, šta će dešavati sa Dalilom i Dejanom. Ja moram da vam kažem samo da čekamo sve vreme da Dejan stigne u Šiša bar. Večeras će naravno, kao i svake nedelje, sa zadrugarima pojedinim u Šiša baru razgovarati moj dragi kolega Darko Tanasijević. I evo čekamo da se i Dejan pojavi. Ovo je bila vrlo burna nedelja za njega, vrlo teška nedelja za njega, pa mislim čini se da njega je teška ova zadruga u svakom smislu, od kako se sve dešavalo što se dešavalo. Em ga je ostavila žena, pa onda je delovalo kao da će da mu se vrati, pa onda je nekako lomio je sebi te čaše o glavu, jer je Car se unosio Dalili. Neverovatno, sorry, ima zakasnele reakcije na sve ono što se već negdje dešavalo. Tako da vidjet ćemo da li u stvari Dejan pokušava Dalili da dokaže da je on ipak onako neki muškarac koji bi mogao da stane za nju i uz nju. O tome će sigurno Darko Tanasijević pričati baš sa Dejanom Dragojevićem vrlo uskoro kada se budemo uključili u Šiša bar. Ja ću vas podsjetiti i da su večeras za izbacivanje nominovani Filip Car i Bane Đokić. Vidjet ćemo ko će se kako snaći u igrici koje je za večeras za naše nominove za drugari